zdravlja postavili pitanje da li je država odustala od plana vakcinacije i vakcinisanja po prioritetu. Država nije odustala od plana vakcinacije i vakcinacija sigurno neće biti. Za svakoga ko se do sada vakcinisao, čuva se, kažu, druga doza. Međutim, 2 i 2 nisu uvek 4, kada premijerka, predsednik ili ministar računaju sa koliko vakcina Srbija trenutno raspolaže. Mi ovim tempom, ako nastavimo da vakcinišemo, još 7 ili 8 dana imamo vakcina. Posebno što se podiže broj, naročito radnim danima, onih koji žele da budu vakcinisani. Jer mi moramo da obezbedimo revakcinaciju. Voleo bih da organizacija bude još bolja i da ljudi ne čekaju u redovima. Pre svega čekaju zato što dolaze oni koji nisu zakazani. Ja ih molim, da, ali ja ih molim da se ne maltretiraju, da sačekaju svoj red. Sutra planiramo i očekujemo da će oko 5000 ljudi biti ovde i u jednoj i drugoj hali vakcinisano. Maksimalan kapacitet i jedne i druge hale će biti preko 10000. U Novom Sadu na sajmu 13 pozicija za vakcinaciju, a interesovanje za program imunizacije veliko je i širom Srbije. Zaista je veliki odziv i jako me raduje što čak i naši mlađi sugrađani se javljaju za vakcinaciju. Od sutra otvaramo još jedan punkt, to je Gradski kulturni centar. Danas smo obezbedili mobilnu ekipu koja će odlaziti u domove za nepokretne osobe ili osobe koje su slabo pokretne. Prijavila sam se putem interneta, čekala sam 3 dana. Imao sam zakazano i došao na vreme i tako da nisam čekao. Ono što je najvažnije, ne boli. A ja sam već godinama vakcinišem protiv gripa i odlučio sam se sad i za vakcinaciju protiv COVID-19 kako bi zaštitio sebe, a i sve sagovornike sa kojima radim na terenu. Isto jako dobro ljudi znaju. Oni kad se danas vakcinišu sutra prek sutra, njima je vakcina za revakcinaciju ostavljena. Znači, nema brige.